Za bećarac nam je potrebno 4 glavice crnog luka, 2 šargarepe, 3 krupnije mesnate paprike, jedne pileće grudi. Za spremanje jela nam je potrebno i pola šoljice ulja. Pored ulja potrebno nam je i pola litre kuvanog paradajza. Crni luk smo očistili i iseckali na tanke, dugačke deljice. Šargarepu smo očistili i isekli na kolutove. Paprike smo takođe iseckali na tanke, dugačke delje. Belo meso smo odvojili od kosti i iseckali u sitne kockice. Sipali smo ulje u šerpu, zagrejali ga i onda dodali luk. Tu ćemo dodati i malo soli. Izmešati dobro i ostaviti, poklopiti da se dinta nekih 10 minuta povremeno mešajući. Luk se izdinsao i sada dodajemo paprike i šargarepu. Sve dobro izmešamo i nastavimo da dinstamo još nekih 15 minuta. Su se izdinstale šargarepa i paprike, dodajemo belo meso. Izmešamo. Idinstamo negde oko još 10 minuta da se meso prodinsta. Meso se izdinstalo i sada dodajemo pola litre paradajza. Izmešamo dobro i za 10 minuta je jelo gotovo. Bećarac je spreman za jelo. Lajkujte i hvala!